Gde je gospodar gozbe? Na grudima lešinje konjske, orao stoji i jede. Na grudima orla vreme stoji i jede. Na grudima vremena večnost stoji i jede. Hiljade posmatrača sa svojim orlom na grudima gledaju i vide deo slike, jedva 10 od hiljade vide drugi deo, a jedva 1 od 10 vidi treći deo. Među hiljade ah i jaoh je čuti najređi usklik vidovitog. Eno nad večnošću gospodara gozbe.